Od uvijek sam želeo da budem profesor. Otac, majka, sestra, stričevi, tetke, svi su profesori i svi su doktori nauka, a ja sa magistraturom se vodim kao polupismen. Išao da jedan semestar na mjestu. Mislim da je došlo vreme da odgovorim na vaše pitanje kako je tekla moja karijera. Ja sam bio onako solidan đak, ne sve petica, ali sam se onako dosta cimao oko škole, bio sam štreber, išao sam na takmičenje iz matematike i fizike. U srednjoj školi sam išao u matematičku gimnaziju i imao sam 7 nekih predmeta koje možemo nazvati matematičkim, za koje je zahtevan taj specifičan inženjerski mozak. Tu sam imao petice, imao sam probleme sa hemijom i francuskim jezikom, a podesilo se da su dve profesorke Kiselika i Dragoslava bile ozbiljne drkađeke koje, verovatno, taj moj šarm im nije prijao i ja sam češće bio samo kažnjavan, a ne ocjenjivan za znanje. Nervirao sam, a i one mene. Kad sam završio srednju školu, kapirao sam da ne želim da studiram TIF kao što su studirali moj čale, keva i sestra. Bilo bi mi neprijatno da svi znaju bolje od mene i da celo moje studiranje, da me stoje nad glavom, da me objašnjavaju koja se cipela na koju nogu obula, a s obzirom da sam imao ozbiljnu sklonost prema matematici i fizici, vežbao sam te zbirke iz matematike, ja sam možda jedan od retkih koje ja znam da izvežbao čuvenu Demidovićevu zbirku iz matematike i jedne godine sam bio na republičkom takmičenju iz fizike iz matematike. Nakon toga sam rešio da upišem elektronski fakultet. Ozbiljna ustanova, velika zgrada, nova, vrlo napredna za to vreme. Prijavi se po 1000 dece, upiše se 200-300. Ja sam donao maksimalan broj poena iz škole i uradio sam maksimalan, ali možda jedan poen sa zajbu i bio sam u prvih 20. Bilo apsolutno veliki uspjeh za moje pojmove. To je bio baš elitan, prestižan fakultet. Verovatno je tako i sada. Mislim, to ne mogu kažem ni jeste, nije. Ja sam od uvek želeo da budem profesor, mislim da budem visok prosek, završim za asistenta, pa posle napredujem kroz tu univerzitetsku karijeru, stanem profesor. Dok sam studirao, ta želja mi je slabila, počeo sam da vodim studentsku organizaciju. Naime, ja sam osnovao Savez studenta Elektrotehničkog fakulteta, to je bila prva studentska organizacija koja nije imala prefiks socijalistički. Organizovali smo koncerte, drkanje, zezanje. Malo sam usporio, ali nisam pao ni jednu godinu. Prosek mi je pao malo ispod 8, 7,97. Ajde, preko osmice možeš da osiguravaš da budeš asistent. Uzgled dovozio sam razne grupe na Elektrotehnički fakultet. Ekaterina Velika, Lebi Sol, Rambo, Deus. Galiju sam organizovao, zovem direktno muzičare, pa menadžera samo pošaljamo lovu. Sećam se tog broja Neše Galije iz tog vremena. Kako sam se ja približavao kraju fakulteta, ja nisam imao uopšte to konce zapošljenja, ali nije mi se onoliko dopadalo i to asistent. I neko mi kaže da ide se prejavi na broj rada. A ja uopšte nisam imao tu sliku šta se dešava. Bukvalno kao Jehovini svedoci, oni idu stalno kucaju na vrata, pa kad im neko otvoreno kaže, pa jebem nego, ja ne znam odavde dalje šta da radim. I ja završio sam fakultet, ja sam očekivao da će mi donesu posao kući. Što nisam imao u glavi koncept šta to je mogu da radim i šta ću da radim. I kažu mi, ide se prijavi, izvade radnu knjižicu. Izvade radnu knjižicu, kaže, ide sada na biro rada. Ja da budem nezapošljen. I ovdje mi prijavim se na biro rada kao nezapošljen. Ja onda kapiram da sam ja promenio status, da više nisam student, nego sam nezapošljen. Kad sam došao tamo, taj prvi dan kad sam došao, kad sam predavao svoje papire, znači, verovatno fotokopiju diplome, krštenicu, prije se zbulja šta već, tip koji tamo sedi u onoj kancelariji, kaže, evo, imaš ovde koričene novine, pa ne znam, i nađe mi, evo oglas, prijavi se, Okružni sud u Nišu, traže inženjera elektrotehnike, odnosno inženjera tehnike smer, to što sam ja završio, smer za programiranje, računarski, nešto. Sad sam kod Toma Nikolić, ne mogu svetiti kako mi se zove, inženjer računarske tehnike. Diplomirani inženjer elektronike, smer za računarsku tehniku i informatiku. Daj sam, evo, setio se.
nisam pomislio na tu informaciju 20 godina. Ja apliciram ili konkurišem, kako se to kaže, predam sve. Budem premium. Znači, moj prvi konkurs za posao, ja budem premium. Ljudi seru da sistem ne radi odlično. Dobijem posao na keca. Ja budem premium. Dolazim na posao, prvi radni dan, a vi ste, sa džige čovjek. Aj, smestite negde u ulicu. Ja se nađem od dve neke detke za računovodstvo u kancelariji koje ne gase cigaretu i sedim za onom stučećem da one ispiju, da im dolaze do verice da piju kafu. Sedim onako. Ništa. Poštajem kao psetu. Dan, dva. Počnem da radim 1. aprila. Sedim. Treći dan bila neka utakmica, moj fakultet igrao sa Švedcem, pa ne dođem do 11, niko ne prime. Taj računski sistem koji treba da se napravi za okružne sudove, odnosno za sudove u Srbiji, nije napravim sljedeće 4-5 godine, ja sam radio ništa. I imao sam isto tako platu, imao sam manju platu sudija, pripravnika, tu sam bio malo jači od kafe kuvarice. Što ja kažem, plata je dobra, a traje 7 dana. Onda ja pišem posle diplomskih studija na elektronskom fakultetu, dam 6 ispita sa 70 tona i pišem fiziku i za 10 jedne večeri u glavnom kafiću Galerija, kada je neki niški gangster, pokojni Lule, glavom udario tadašnji gradonačelnik. I ih razdvojim, poznajem jedno drugo, ovaj nemao ni nameru da ga bije, teo da napravi incident i meni gazda kafića kaže, hoćeš da veš obezbeđenje? Hoću. Eto je redu 30 maraka za večer. Jeste. Meni plata u sudu bila 100 maraka, 120 maraka. Ja se zaposlim, tad sam već bio u powerliftingu, transformisao sam se od vetkog izgodnog košarkaša u velikog gomilu mišića i ja počnem da radim kao izbacivač u galeriji. Već sam imao i ocu koji tada imao par meseci, najstarijeg sina, mi smo imali kintu i ja radim noć u galeriji, pa kad odem na posao u sud, uklapao sam i sa onim posle diplomskih studijima, uglavnom sumića nam skočenim kućni budžet sa 120 maraka. I sećam se, bio sam u teretani, dolazi Čali Keva, univerzitetski profesor, tužni. I ja ih vidim, nikad nisu došli kod mene na trening. I ja pomislim, gotovo, umrla mi sestra. Nema šta drugo. Kaže, mi smo čuli da ti radiš obezbeđenje, da. I nas je sramota. I evo, mi smo odlučili, mi će te plaćamo koliko tom plaća, samo nemoj da jediš u kafić da nas rukaš. Dobro, 900 maraka. Molim? 900 maraka. Da razmislimo malo. I ništa oni nekako prihvate. Moja majka je mislila da je to najopasniji posao na svetu. Generalno, možda je jedan od najbezbednijih načina da budeš u kafiću kod će obezbeđenje. Spreman si, veliki si, organizovan si, nisi pijan. Ja se lepo provedem. Naravno, pio sam se po neko pivo u tom kafiću. U to vreme najbogatiji Nišlija Miki Mak je dolazi kao, hoćeš ti da radiš za mene? Šta je? Pa to da budeš sa mnom da me voziš. Uzmem bolovanje u sudu i preko dana vozim Mikija, bio sam u telogranitelj i uveče radim u galeriji. Ja 2 radna mesta obezbeđenja radim i kad mi postalo dosadno to za sud, da dam otkaz u sudu. Što ne može? A nisi zatvorio bolovanje. Pa otpustite me. I sad tajac, ja napišem. Zahtev za sporazumni prekid radnog odnosa. Sud, pravna služba, od 11 do 2 popodne nisu umeli da daju kontradokument, jer niko nikad nije dao otkaz. Bilo zatim otvaram kafić, odlično radio kafić. Ja sam otvorio prvi kafić na bulevaru Ćošku, da je sada skver, pa dobijem kompleks da sam mnogo pametan, u stvari samo sam u bol vreme mesto Ćošku, pa otvorim zonu, to je kafić Most Tvrđavski pa sa leve strane, pare koliko hoćeš, ja zapatim sve moguće kompleksi više vrednosti, dignu mi kirijet, pleraju, ja odustanem, propadnem svetski, bili su bankrotiram jer sam bio idiot, ništa se nisam razumio oko money managementa, takav bankrotiram, odlazim u Ameriku, američki opus je poznat, vraćam se, to je spektakularno, preko ortaka dobijem posao da budem direktor u javnom preduzeću. Postanem direktor javnog preduzeća Pijace. Kako preko veze? Pa svi su dobili posao preko veze.
bili konkursi. Samo sam ja dobio jednom na konkurs. I iz Amerike sam dobio $700, živo sam nisam štedeo i naselimo se u stan kod moje pokojne majke i dolazi vozač po mene, a plate mi $40-50 za lebo. Meni taj cijel koncept, ja direktor onako bio prijatan, lečio mi ego, odnosno milovo mi ego. Opet s druge strane, javni sektor je toliko to neproduktivno, toliko se to loše ponaša, toliko se to ne obhodi kako treba. Tamo u upravi pijačne zgrade u 10 ujutru može se ruši pijaca, niko ne reaguje, tada se služi molitveni doručak, tada ovi polutani koji rade po tim kancelarijama madere, šoje, prži se papričice, jajca, slanenica, idu za plene od ljudi na pijaci, pa si prže. Znači ne može ih izvući iz kancelarije. Smrdi na zaprašku, smrdi na ugbe žene. Ajde, ne znam koji te partner zapržuju pasulju u kancelariji. Lično sam vidio. Neću da imenujem, ranije sam imenovao Snajku koji je direktor, ja sam sad diplomirala, ja sam intelektualac, a ona je davala ispite u nekom fakultetu u Jagodini u ritmu svojih akontacija. A te dve neke, taj još jedna biološka kancelarija se pobiše, pa sam ja hteo da pišu izjavu. Vidio sam i da sam bio, ih nateram. Uglavnom, mislim, verovatno su mnoga javna preduzeća takva. Ono što ne može da mi se ospori, za njih sam overqualified. Zato što nisam imao iskustva, možda mi je prednost, možda mana, ali dolaze cigani da me podmiteri. Ne znam šta pričaš, no nešto i tam nešto, 100 evra za ovo. Još bi u pičku materiju, ne bi mogu čaliti da pogledam. Nisi meni da mi da što prodaje farmerice neku lovu. Imam tu strašan odnos prema stvarima koje me uči čale šta sme, šta ne sme, tu dan danas tako uči svoju decu. Oni su nalazili novčanike, telefone i vraćali se ljudima tuđe. Uglavnom, nemam kintu, sedim u lošem okruženju, samota me da me vozi vozač posao. Našli smo nekog bivšeg direktora da ima na nekoj pijaci zgradu koju orijentira, koja nije upisana u knjige, a koristi našu struju pijačnu, svašta sam našao. Neprijatno kako je to buljanje na toj pijaci bilo. I onda idemo do dela gde sam ja razapet u novinama, direktor na plaćenom odsutu. Ta pijaca ima 300 ljudi, a možda radi sa 20. I svi smo mi više. Sa 4 naplaćivača, sa dobrom organizacijom. I da usorsuješ klince da braje tezge, može se završiti. Međutim, to je partijski plen uvek bilo. Imaš tačno slojeve. Prvo su ovi SPO, pa demokrate, pa Koštuničini. A ovi, ja sam napustio naprednjak, ali tačno se vide slojevi i svi su nekim faktovima. I ja na poslu zovem me, da se je rodio već Ivan. Ivan je sa 5 godina dobio diabetes. I pa se rodio i Vasa, znači imamo Jocu, pa imamo Ivču koji ima 7-8 godina, sa 5 godina dobio diabetes i Vasa koji ima godinu 2. Zove me Jovana, Ivča na terenu, Pao Mušića sedi u rukometnom golu u školi Sveti Sava. Nije imao telefon, je zvao, ona ne može da izađe iz kuće, ima malu bebu, pozvala mene. Ja ne mogu da nađem šofera i Niški pijaca otrčim u cipelama sa kožnim džonom do škole Sveti Sava. Danas se sećam, umiram, ja nemam kod biće, ne mogu da trčim toliko, ali kad ti je dete, baš, ja nisam znao, mislim sad kontrolišemo taj njegov diabetes, u polovno svešćenom stanju dođem do terena, uzmem ga u ruki, odnesem ga kući. Javi se opcija da možda idemo na plaćeni odmor, zato što je zima, ja uzmem to plaćeno, jer ne mogu da uzmem neplaćeno, a treba da budem tu oko deteta, uzmem neplaćeno, nema čega da živimo i naravno, nikad nije napisano, uglavnom, ostala mi mrlja u karijeri direktor na plaćenom. Nije bila greška što sam se vratio u Srbiju, nije ni greška što sam se zaposlio, nije bila greška ni što sam uzeo plaćeno. Nisam ja tamo oštetio tu firmu, nešto za 40% manju platu. Tad sam već počeo da pišem za Playboy, tad sam pisao za Kurir, pa Kurir je tad bila novina, pa su onako malo obazilo sa mnom, jer kolumno izlazilo na drugoj strani velikom.
ovo što se najebam nekom majke kroz novine, kao što radi sad Informer. Međutim, ostade mi, beše šta beše, kog je baš i njemu to i ostade mi ta direktor naplaćeno, pa mi nekad u komentarima, ajde bi ti formalno u nikakvom delu nikada nisam bio, niti sam, ne znam, išao na ručak o trošku firme, potpisao voucher, dao sponzorstvo, 0 bodova, meni je to sve gadno. Živo sam neko vreme od pisanja za Playboy, Kurir, za FKM, pa opet lagani bankrot, pa opet odlazak u Ameriku, povratak, pa bankrot sa teretanama i onda sam počeo da radim ovo kao trener. Ukapirao sam da mi se javlja više ljudi, što više stari postoje na društvenim mrežama i taj deo, pretpostavljam da već znate, suština privatnog biznisa je da radiš to što kažeš, kako kažeš, na način kao što si rekao, za cenu koju si rekao, ako je nezadovoljan, čuješ zašto je nezadovoljan, traži, vratiš pare, javljaš se na poruke, javljaš se na telefon, kad neko završi srednju s tobom, pa rano pitaš kako si, kako funkcioniše, učiš sve što možeš da naučiš, napreduješ u životu. Ja sam svoju karijeru online trenera napravio najmanje pričajući o kalorijama, čučljivima, pričavam o svemu i vidite kakav sam lik, pa taj lik verovatno zna to čime se bavi. Velike idem 7-8% opšte teme, a jedan je to nešto kako da središ navike, da smršaš, možda i drugačije proporcije, a onda sam ukapirao da što imam više postova, što imam više kontenta, da imam više posla i sad sam postao the king of the content. Izbacujem mnogo kontenta, svakog dana pišem 1 ili 2 teksta, nedeljno snimam 2 ili 3 ovakva videa, kačem na YouTube, kačem na druge društvene mreže, imam par video editora koji iz ovakvih videa seku kratke videe, kačemo na Instagram, na TikTok, na Facebook, svuda kačemo i dnevno izbacim, verovali ili ne, 60 kontenta. 60. A i Kralj Solomon je postao, to što je postao pišući kontent koji ja radim, ostavite komentar, zapratite, ukoliko imate problem sa viškom kilograma, javite mi se, konsultacije su besplatne, ukoliko neko želi da ga treniram, a da mi da lovu. Ukoliko nije zadovoljan, a radio je sve što sam rekao, vraćam lovu ili treniram dok ne smršaš. Ko je neljubazan i neprijatan, biva napušen, najstrašniji, pa blokiran. Vaš izabrani content creator Milan Jovanović Strongman.